Biljana i Nenad Barjaktarević Botača su mlad bračni par. Odlučili su da ostanu na selu i da žive od poljoprivrede. Bave se ratarstvom i stočarstvom, pa neka počne priča o stočarstva i muzni krava. S obzirom da krave idu napolje, nisu cijele godine kući, tu malo uštedimo, ali na osnovu rada koliko se uloži, to je jako, jako mala zarada, jako mala. Koliko radite zemlje? Pa trenutno imam oko 50 lanaca zemlje, to radim. Imam nešto zakup, nešto državne, ove sam dobio na prioritet za krave i nešto moje. Koliko se mlijeka isporučuje i kome? Pa trenutno oko 100 litara, pošto malo mu uzemo, ima sad tu još da se tele, zrenjinskoj mlekar i mlekoproduktu. Što se tiče isplate, redovni su, samo što je uvijek to pitanje cene, cena je uvijek problem, mala. Kolika je cena? Pa tu je oko 30 dinara trenutno. U celom poslu Biljana također vi pomažete suprugu. Jeste, da. Šta radite? Pa uglavnom sve. Od štale do ratarskih poslova sa njim. Vi ste se odlučili da živite na selu i da li ste zadovoljni? Pa jes, zadovoljna sam, da. Šta bi moglo da bude bolje, neki posticaj? Pa ima 25.000 država što daje po kravi, moje trenutno nisu, ima samo tri umatičene, imam 10 junica koje će sad ove godine se tele, te će dobiti, ali ovaj, samo ta cena. Nije loše 25.000 što daju za umatičena grla, ali cena mlijeka je jako mala na osnovu rada, koliko se uloži rada, jedino cena. Vaše zaduženje muža, verovatno? Jeste, i muža, i čišćenje štale, i sve, bukvalno sve. Znači, rame uz rame. Kakav je kvalitet mlijeka? U ekstra klasi smo, dobar kvalitet, samo eto što suprug kaže, cena mlijeka je stvarno malo. Dobri, količine. A vi ste također se odlučili i da to junadi? Pa da, to što otele naše krave, to odhranimo i prodamo i šta ja znam, ne kupujemo telad. Kako je tu računica? Pa jedino to što su naša telad ne kupimo i dobijemo 10.000 od države za utovljenog bika. I sad je nešto krenulo na bolje, malo je veća cena nego što je bilo. E sad vidjet ćemo kako će biti dalje. Biljana, ima li još mladih bračnih parova da ostaje da žive na selu? Pa ima, ima dosta mladih bračnih parova koji se opredeljuju za stočarstvo i rad. Da se dobio neki postice kao mladi bračni par za rad ovaj vaš? Ništa nismo dobili, ništa. Ove godine, to je prva godina kako smo na krave samo dobili 3 hektara zemlje, ali ovako ništa. I šta ćete ove godine još obrađivati, sejati? Pa suncokret, pšenicu, imam posejano 15 lanaca i kukuruz, imamo nešto deteline za krave i za junadi, to je to. I da li ste preporučiti vašim nasljednicima da ostanu da rade na zemlji i da žive od sela? Pa ja ne vidim sebe u nečem drugom, ovdje sam odrastao na ovome i to ću da radim, a što da ne, ko može, i najbolje bi bilo ko ima zemlju i ko ima mogućnosti da ostane na selu da radi i da se nađe u tome, ako može da se nađe, ko ne može se nađe u tome. Mi imamo ćerku, tako da neizvesno je šta će biti i gde će biti. Jednostavno za nju. Ovo radimo, a sad ona šta odluči, mi smo uz nju i tako da. Tako govori ovaj mladi bračni par koji je ostao u Botošu da živi na zemlji, da ima i stoku, što je izuzetno težak posao i naporan posao. Dakle, jedna fabrika koja radi 365 dana. Kada bi bilo boljih posticaja, verovatno bi izgradili novu farmu, proširili svoje kapacitete i imali daleko i veće prihode i prinose. Bilo bi mnogo bolje i za državu, ali i za njih.